Pre početka klipa shout out dobija Becko. Pošto je otvorio novi kanal i trebao malo veća podrška. I shout out dobije Kidu. Imao ok klipove, za sad ima malo klipova, ali nada se da će zvuk biti bolji. I uđite u najveće grupe na Balkanu, a to su Naruto Jeće Balkan i Naruto Balkan Fans. I večeras je live u 7 sati uveče, tako da ne dužim dalje, počnimo. I veliki pozdrav ljudi, sa vama je Anime Taor. I u današnjem videu radimo top 5 činjenica o Seven Deadly Sinsu. Ovo je moj prvi video o Seven Deadly Sinsu, a bit će ih sigurno još. Pa da ne dužim dalje, možemo da počnemo sa činjenicama. Meliodasovo kuvanje je grozno. Iako svi mislite da je odlično, odlično kuva serijalu, ali to je obrnuto. Jer ga nije briga šta kupci misle o njegovom kuvanju. Dok je Ban najbolji kuvar u cijelom serijalu. Dok je Skanor Danju ima snagu koja se ne može odmeriti. Isto ta snaga se dosta, ali baš dosta smanjuje kada je noć. Skanor uopšte ne poštuje Hawka, već samo poštuje Meliodasa i Merlin. Banova slaba tačka su njegove šiške. Meliodas zapravo duže živi od standardnog života jednog demona. Demoni žive oko 1000 godina, dok Meliodas ima 3000 godina. I to bi bilo to od današnjeg klipa. Ako ste uživali, ostavite like i podržite me subom. I šerajte me na društvenim mrežama da stignemo do tog giveawaya. Veliki peace!